Znači da radim portret od Javučila ovde, sad već razgledam polako ovu tvrđavu da se malo domaćim sa ovim terenom. I pa bit će tako portret Javučila sa krilima ovako, znaš. Znači donji deo i svi ovi ostali stvari će da mu budu u Kini, na drugu stranu može dole da ide. A on će da se vidi samo do ovde, tako da i u principu tražimo kamenje slično tvrđavi da bude u principu deo istog materijala koji tvrđava. Znači tu negde oko Gostuše sa onim pločama i onda gore prema, kako se zvaše, gde smo bili... Temske, iznad Temske. Iznad Temske gde su peščanik onaj. Tako da će da bude različitih boja u principu. Prošle godine smo gledali materijale, rekli ste da ima puno interesantnih kamenja, stena za vaša... Pa ti znaš, ja kao Srbin, ja uvek gledam malo lakše da se nešto mnogo ne umorim i onda zato sarađujem sa prirodom. Ja volim kad priroda uradi 80% već skulpturu i onda tu 10-15% tamo ga zamaže malo i... Ali to je bitno, to zamazivanje u stvari poskupi kamen taj i onda on dobije neku cenu neverovatnu. Jer taj dodir koji ja ostavim na kamen je u stvari vrlo dragocen. I onda u principu, znači to kamenje koje već tamo stoji, mi ćemo polako da Problem je u tome što ti treba malo više vremena da vidiš svaki kamen i kamen ti kaže neku priču o samom sebi. E sad neki ljudi čuju tu priču, neki ne čuju, znaš. Ja uglavnom čujem tu priču o kamenu i onda mi on kaže, ej, uzmi mene, čuti, sedi dole, daj ovaj drugi da vidim, znaš. I tako dok ne nađem pravi neki. Tako da će da potreš sa Javučilom isto, ali daba se ne žuri nigde. Ovde jug je uglavnom, ja kažem, pitaju me koliko ostaješ u Srbiji, kažem 6 nedelja, oni kažu 6 nedelja za projekat, ja kažem, kao to je mnogo vremena, kažem 6 nedelja, u Srbiji je 2 nedelje u Americi, tako da vreme je nekako drugačije, mi smo ovde Twilight Zone.